Dragi prijatelji, prethodne nedelje jedna vest je šokirala Beograd i celu Srbiju. I na vaš zahtev večeras ću pričati o tome. A radi se o jednoj zaleđenoj bebi koja je pronađena u jednom zamrzivaču u Zemunu. Naime, šta se zapravo desilo? U četvrtak 19. januara u Šturmovoj ulici u Zemunu jedan čovek od 62 godine doživeo je šok kada je čistio svoj zamrzivač u porodičnoj kući. Njegovo ime je Zoran Mihajlović. Zoran je inače po zanimanju limar i svi ga hvale kao čestitog i poštenog čoveka. Šta je zapravo toliko šokiralo Zorana? Naime, ovaj čovek je primetio da mu zamrzivač slabije radi, odnosno prilikom rada čuje se glasno zujanje. Obratio se majstoru i on mu je rekao da će doći da pogleda zamrzivač, ali da mora da ga isprazni. I pošto je u Beogradu jako teško pronaći majstora koji hoće da dođe istog dana, jer su jako retki, a posla je mnogo, Zoran je odmah prionuo na posao da što pre, znači, izvadi sve ono iz zamrzivača, da stavi po strani, da bi majstor mogao onako da ima preglednost i da vidi o čemu se zapravo radi sa njegovim zamrzivačem. Prilikom vađenja došao je, znači, do samog dna i tamo je bila jedna kesa u kojoj on nije znao šta se zapravo tačno nalazi. Otvorio je tu kesu, video je da se unutra nešto nalazi u drugoj kesi. Onda je otvorio i drugu kesu, pa treću, pa četvrtu. Kada je otvorio četvrtu kesu, video je peškir koji mu je poznat, znači iz njegovog je kupatila, ali nije tačno znao šta se unutra nalazi. Izvadio je, znači, taj smotuljak koji je bio prekriven tim peškirom i kada je odmotao, Zoran je ugledao mrtvu zaleđenu bebu. To je bio razlog zašto se ovaj čovek sledio od užasa. Prvo nije znao šta da radi, onda je odmah uzeo telefon i pozvao je policiju. I to je veoma ispravno u ovakvom slučaju. Policija je po dolasku odmah organizovala uviđaj. Prilikom uviđaja policija je uzela i Zoranov DNK i otiske prstiju. A zašto? Zato što oni ne znaju da li je možda on umešan u smrt ovog deteta, pa je onda pozvao policiju. I zato su mu uzeli bukalni bris. Pitali su ga koje su bile okolnosti, kako je pronašao bebu i šta u stvari misli, kako je došlo do toga da se beba nalazi u zamrzivaču. Ko je to mogao da ostavi? I on je rekao ovako. Spremili se za zimu, kriza u celom svetu. A i nas ima ovde 4, tako da trenutno. Ja živim od maja meseca prošle godine sa decom, a 27 godina sam živeo u braku sa suprugom koja nas je napustila od maja meseca. Ovaj zamrzivač smo otvarali samo ona i ja. Deca nisu uopšte ni prilazila zamrzivaču jer nisu imala potrebe. Oni su odlazili samo do frižidera koji se nalazi u kuhinji. Da budem iskren, 90% muškaraca u Srbiji i ne zna šta se tačno nalazi u njihovim zamrzivačima, jer računa o tome vode zapravo domaćice, žene. I to je generalno tako. Tako da ja verujem ovom čoveku da on nije imao uvid šta se sve nalazi u istom. I on je odmah policiji rekao da sumnja da je bebu jedino mogla da ostavi i samo njoj znanih razloga njegova supruga koja trenutno nije živela s njim. A njeno ime je Lidija Mihajlović. Lidija Mihajlović je rođena u Mladenovcu 12. oktobra 1976. godine. Udala se za Zorana, prešla je znači da živi kod njega
u Beograd, u opštinu Zemun, u toj ulici u kojoj slobodno mogu reći da živi jedan skromniji sloj društva. Ne zato što se ona nalazi na periferiji grada, nego je generalno tako. Žive ljudi onako skromnijih mogućnosti i imovinskog stanja. Inače, Zoran je rođen u ovoj kući, nju je napravio njegov otac, znači kuća je stara preko 60 godina. I on nije bio podstanar, samo je on živeo u ovoj kući i nikada nije isto imao podstanara. Znači, niko nije mogao da se ušunja i da ostavi u štek bebu u zamrzivaču. I po njegovoj izjavi to je samo mogla da uradi Lidija. Sad, i Zoran je rekao, ja ne znam da li je to zapravo njena beba ili je možda ona, kad ja nisam bio prisutan u kući, pomogla nekoj svojoj prijateljici da se možda porodi i da bi se rešila ta neželjena trudnoća, dete je stavljeno u zamrzivač. Takođe je isto rekao Zoran, ja znam svoju suprugu, imala je doduše nekih psihičkih problema, ali mislim da ona nije u stanju da ubije živu bebu. Jer kako sam Zoran kaže, mi imamo 4 dece i ona je tu decu volela. Po njegovoj znači priči, njegova supruga koja ga je zvanično ostavila, nisu se još uvek razveli, mislim na sud zvanično, nego ga je ostavila, otišla da živi, da li kao podstanar ili negde. On kaže da je ona volela decu bez obzira što je po njegovoj proceni imala psihičkih problema. A pošto nije imala zdravstveni karton da se leči od bilo koje bolesti tog tipa, ne znam odakle njemu takav zaključak, da li on to samo pretpostavlja ili zna sa sigurnošću pa žena nije htela da se leči, to je neka druga priča. Ali, naravno, ja nisam lekar i ne mogu da tvrdim da li je ova žena bolesna ili ne. Na kraju krajeva to će ustanoviti psihijatri i stručnjaci koji će se baviti njenim slučajem. Na pitanje inspektora gde se nalazi njegova supruga sada, Zoran je rekao da nije u kontaktu sa njom od maja prošle godine. Zadnji put su se videli po njegovoj izjavi kod notara kada je ona trebala da da saglasnost da bi on mogao da vodi maloletnu decu na letovanje u Crnu Goru. A kasnije je čuo, kako sam kaže, da je najverovatnije otišla negde u inostranstvo. Međutim, prateći njene Facebook profile, pošto je bila jako aktivna na tim društvenim mrežama, pa je čak imala i 6 profila i na jednom od tih profila je pisalo da ona živi na ledinama. Zapravo, to je nepunih 1,5 km vazdušne linije od kuće gde je živela sa porodicom. Ona nije bila na kraju sveta. Tako da, najverovatnije Zorana nije ni interesovalo gde se Lidija nalazi, jer da je hteo da je pronađe, pronašao bi je. I kako on tvrdi za jedan medijski portal, njegova supruga je imala više ljubavnika. Da li je to tako ili ne, ja ne znam, to on tvrdi. Ali njene profile na Facebooku su pratili uglavnom muškarci. I prateći te njene profile na društvenim mrežama i u jednoj objavi od 17. jula 2022. godine Lidija je napisala: treba mi neko nov u životu, neko da vrati onu staru mene, onu ludu i uvek nasmejanu. Znači, Lidija je pokušavala da preko tih profila na društvenim mrežama upozna što veći broj prijatelja i da najverovatnije odabere nekog za koga smatra da je njena srodna duša. I naravno, veliki broj muškaraca joj je pisao, slali su srca i tome slično. Po ovom angažovanju na društvenim mrežama ja sam stekao utisak da ona nije imala partnera. Jer da je žena imala svog novog frajera, ne bi preko tih
6 profila tražila prijatelje i novu ljubav, jer kakav god da je u pitanju muškarac, kao i svaki muškarac, bio bi ljubomoran i ne bi to dozvolio. Čak sam primetio da ona na tim svojim objavama, kada je sa decom, puna je ljubavi prema deci. Prosto ne mogu da prihvatim činjenicu da je ona bila u stanju da ubije bebu tako što je stavlja u zamrzivač. Naravno, policija sada ide u korak sa vremenom, isto odmah po imenu i prezimenu traži na društvenim mrežama profile osobe koja je bezbednosno interesantna za njih u tom trenutku i posmatra njene digitalne tragove. Odmah su ustanovili da Lidiju treba tražiti na Ledinama i tamo su je ubrzo i pronašli. Odmah sutra dan Lidija je bila locirana, pronađena i privedena u policijsku stanicu u Zemunu. I dala je sledeću izjavu, da je ona bila 2016. godine u leto, ne znajući znači tačno koji mesec, pri kraju svoje tajne trudnoće i dobila je porođajne bolove dok je bila u kupatilu. Ne seća se tačno koji je bio mesec, da li je to bio jun ili jul 2016. godine. Ona se zapravo porodila u svom kupatilu i kako sama kaže, beba je bila mrtva. I onako sa posteljicom ona je uzela jedan veći peškir, umotala je dete u isti, a onda ga je stavila u 4 PVC kese. I onda je prvo pomislila da bebu odnese do obližnjeg kontejnera i da je tamo baci, međutim odlučila je da ipak prvo stavi dete na dnu zamrzivača, jer je znala da suprug sigurno neće ništa tražiti po zamrzivaču, a da će dete odneti do kontejnera kada bude za to prava prilika. Odnosno, da bi ona po njenoj proceni uradila to kada je najbezbednije. I tako je uradila. Stavila je, znači, po njenoj izjavi već, znači, rođenu mrtvu bebu u zamrzivač i pokrila je ostatkom onih kesa koje su bile već u zamrzivaču, stavljene, znači povrće, voće, meso i tome slično. Zatvorila je zamrzivač i nastavila je normalno da živi. Ja samo ne znam kako partner koji živi, znači ako se to desilo 2016. godine, to je bilo pre 7 godina, nema veze, ali nije mi jasno da neko živi sa ženom u zajednici, znači ona je tada imala 39 godina, znači još uvek mlada, lepa, poželjna. Njen suprug je tada imao 55 godina, znači još uvek držeći gospodin. Nije mi jasno kako nije primetio da je njegova supruga trudna. To ne mogu da shvatim. Znate, ipak je to 9 meseci nekontaktiranja onda faktički sa ženom. Ako vi imate pravi odnos sa suprugom, ispunjavate sve bračne obaveze, nemoguće je da on nije primetio da je ona trudna, a po njegovoj izjavi, a i po njenoj, on nije znao da je ona trudna. Onda, posle, znači, tog porođaja, morao je da primeti njene postporođajne promene. Znači, morala je da rešava probleme sa laktacijom, koja je prirodna kod svih žena. Da ne pričam o drugim promenama i da ne spominjem druge delove tela. Iz ovog mogu da zaključim da oni nisu živeli kao muž i žena u tom trenutku. Ali me čudi da deca nisu primetila da im je majka trudna. Deca su i sada maloletna, a u tom periodu, pre 7 godina, oni su imali potrebu da se maze sa majkom. I sve njene objave gde je sa decom, te objave odišu ljubavlju i materinskom pažnjom. Ona je svoju decu volela, mazila i pazila. I imala je blizak odnos sa dečicom. Deca su morala da primete da je mama trudna. Jer deca su čudo. Ona vide svaku, pa i najmanju promenu na njihovoj majci. Kao što
i mama vidi promenu na svojoj deci. Ali, ajde, neka bude da je bila trudna, na kraju krajeva ima ko vodi tu istragu i doći će do konačnog rezultata. Takođe će se na sudskoj medicini ispitati putem DNK ko je otac tog deteta i da li je na kraju krajeva ona majka tog deteta. Misterija za sada, ali saznaćemo i to vrlo brzo, jer po predlogu tužilaštva Viši sud u Beogradu je Lidiji odredio pritvor do 30 dana zbog sumnje na čedomorstvo, jer uviđajem na sudskoj medicini utvrdit će se da li je beba rođena mrtva ili je Lidija ubila bebu tako što ju je živu stavila u zamrzivač. Ja verujem i zapravo sam ubeđen da savremena nauka i medicina mogu da daju odgovor na ovo pitanje. U svakom slučaju, ova tema je izuzetno uznemirujuća i apsolutno mi je jasno zašto se digla tolika prašina ne samo u javnosti, nego i kod građanstva. Meni će biti jako žao ako se bude utvrdilo da je ova žena ubila svoju bebu. U razloge zašto je to uradila neću uopšte da ulazim, jer nijedan razlog ne može biti human. I da je rodila mrtvu bebu, ona je morala da pozove hitnu pomoć, pre svega radi sebe i zbog svoje porodice, jer mogla je i ona da dobije sepsu i da umre posle takvog porođaja gde je ona izvršila to malte ne kao u srednjem veku. Prosto ne mogu da verujem da se to desilo na početku 21. veka. Ne ide mi ovako, nemam ni jedno objašnjenje za ženu koja po njenim objavama na društvenim mrežama je zapravo vrlo liberalna, čak feministički nastrojena. Ova žena, Lidija, prati i našu poznatu glumicu Sandru Silađev, koja je osvojila srpsku i ne samo srpsku, već publiku u celom regionu svojim humorističkim pogledom na neka dešavanja u društvu i njeni videoklipovi su puni feminističkog naboja i poruka. I mogu vam reći, i ja je gotivim. Onda sama Lidija se interesuje za poznate svetske filozofe, čita literaturu. Ona nije neka glupa žena. Prati politička dešavanja i zbivanja ne samo u Srbiji, nego u čitavom regionu i svetu. Po društvenim mrežama vidim da ima u krugu prijatelja vrlo poznate osobe i ličnosti. Čak imamo i neke zajedničke prijatelje. I po izjavama komšija, ona je volela svoju decu i bila je dobra majka. Zašto videli smo policiju i videli smo da dolazi narod tu, a šta i kako je, uopšte nismo mi ništa ne znamo. Ne znamo ni mi ništa i danas ne znamo ništa. Jesmo sa njim i družimo se i družit ćemo se. On je jako dobar čovek, divan i za komšije i za sve. Dok je bila tu i družili smo se sa njom, a odavno je nisam ni vidio. Ja ne bih voleo da, bez obzira što ovaj njen postupak, ako ga je uradila, nema opravdanja, ali ne bih voleo da sada novine i ostala sredstva informisanja od ovog slučaja prave reality priču i od ove žene da naprave monstruma. Jer žena koja je rodila 4 dece i faktički ih je izvela na put ili ih i dalje školuje, ne samo da je nešto, nego je mnogo dala ovoj državi i ovom svetu. I ona je bila dobra majka. A razlog zašto je otišla uvek ima dve strane medalje. I ja ne bi sada oko toga da špekulišem da li je to iz ovog ili onog razloga. Ali, kada se dese ovakvi slučajevi, neminovno je da istina ispliva na videlo. Ma kakva da je. Mora se znati zbog naroda i javnosti, a i naše društvene odgovornosti.
Jer opet se vraćam, i sada će neko reći ovaj braca je lud, ali ja generalno tako mislim. Da je bitna karika u sistemu bezbednosti koja nedostaje pozornik. Jer pozornik je znao na svom sektoru i sve trudne žene. I imao je upisano. I apelujem na ministarstvo, jer znam da prate ovu emisiju, i dajem predlog kolegama da na nekom od svojih kolegijuma iznesu predlog svojim, znači pretpostavljenima, u vrhu ministarstva da se podhitno vrati pozornik. Jer lično mislim da je pozornik jedno časno zanimanje i da je najbitnija početna karika u lancu bezbednosti. Pozornik ne bi trebao da bude čovek koji se bavi nekim drugim poslom u MUP-u, već samo da ima svoj reon i da tačno zna šta se dešava na njegovom reonu. Jer to sam jednom rekao, a reći ću i sada, da je u Engleskoj sprovedena anketa šta bi pre odlučili Britanci, da li da ukinu Bobija, znači engleskog pozornika, ili monarhiju. I verovali ili ne, u ovoj anketi pobedila je monarhija. Britanci su se, znači, opredelili da je Bobby bitni element za njihov život. Jer pre svega, bezbednost građana je neprikosnovena. Ovakve stvari prosto ne mogu ni da se komentarišu. Mi smo imali slučaj u našim emisijama, u čudnim pričama, kada je sestra rođenu sestru krila u zamrzivaču 17 godina. I tu smo epizodu nazvali Škrinja smrti. Prosto sam mislio da je to horor priča koja se desi samo jednom u regionu i više se ne dešava. Ali nažalost, mi ne znamo koliko sada u ovom trenutku ima škrinja smrti, odnosno zamrzivača, i koji će jednog dana biti otvoreni i opet ćemo biti šokirani sadržajem te škrinje. Ja ne znam. Generalno sve se menja, samo ne ljudski um, koji izgleda da negde u svojoj podsvesti upali neku lampu za izvršenje nekog krivičnog dela. Strogo moramo sebe kontrolisati i svoj um da nam se slučajno ne bi ta lampa upalila. A zato je odgovorna cela zajednica, jer mi smo pre svega društvena bića i moramo sve svoje probleme iznositi kao zajedničke probleme. Nemoguće je da jedna žena koja je društveno aktivna, koja se kreće sa prijateljicama, koja ide na pijacu svakog dana, koja ide na roditeljske sastanke, ne bude primećena kao trudna žena i da je u drugom stanju. Ovde je zatajio, znači, ne samo suprug, ovde je zatajio ceo komšiluk, pa i šire. Nemoguće je da je moja komšinica u drugom stanju, a da ja to ne primetim, jer onda sam loš čovek. Ja uvek moram da budem spreman da toj trudnoj ženi pomognem. Iako je komšinica, znači da potrčim da uzmem onaj ceger sa pijace i da ga odnesem do stana i da kažem: gospođo, izvolite, nije za vas da nosite teško, jer vaše dete je dete kompletne zajednice. Evo slučaj koji se desio u Americi samo pre nedelju dana, odnosno pre 20-ak dana. Slučaj Ane Volč. Digao je celu Ameriku. A znate li zašto? Jer je njen nestanak bio primećen od strane Amerikanaca. Oni tamo ne žele da im nedostaje čak i jedna Amerikanka srpskog porekla. A mi ovde u eksploziji bele kuge ne vidimo da nam je trudna komšinica koja je ovoj zajednici rodila 4 dece. To sada nije samo do te komšinice, to je i do nas. Ja ne znam šta vi mislite o ovom slučaju, ali voleo bih, kao i do sada, da mi vaše mišljenje napišete u vašim komentarima. Jer mi je
jako bitno da na osnovu toga sklopim neki mozaik koji sam možda propustio da primetim u mom sklapanju istog. A do sledeće čudne priče, ja vas pozdravljam.